Francuska, koja predsedava Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija, napravila je skandal na sednici o severnim tokovima, ne dozvoljavajući zvaničnom predstavniku kompanije Gazprom, Sergeju Kuprijanovu, da se obrati na kraju sa komentarom, saopštio je zamenik stalnog predstavnika Rusije pri organizaciji Dmitrij Poljanski na Telegramu. Kraj sednice pomutio je skandal u koji je umešan predsedavajući sastankom stalni predstavnik Francuske Nicolas de Rivera. Pošto je očigledno izgubio živce zbog neubedljivih kritika zapadnog tabora u vezi naših pristupa, kršeći sve norme i prakse Saveta bezbednosti, on nije dozvolio potparolu Gazproma Sergeju Kuprijanovu, koji je bio pozvan na događaj kao izvestilac, da odgovori na nekorektne optužbe na račun te kompanije, napisao je Poljanski na Telegramu. Po njegovim rečima, francusko predstavništvo se takvim nastupom potpuno raskrinkalo, jer je ranije u svim fazama poziv na dijalog i uzimanje obzir tuđeg mišljenja bio zaštitni znak Francuza u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. A kada je došlo do suštine, sve se svelo na banalan pokušaj da se ućutka govornik, ocenio je Poljanski. Po njegovim rečima, protivnici Rusije na sednici nisu očekivali da će Moskva, umjesto da nekoga optuži, izneti očigledno i neosporne činjenice i da će zamoliti da uključe mozak i logično rasuđuju. Zato su izgledali bledo i zbunjeno. Sednica je bila korisna u smislu promocije naših pristupa i objektivne informacije, ali nema nikakve sumnje u to da će zapadne članice Saveta, koje odavno žive u svetu koji ne priznaje istinu, gde nije važno šta se dešava, nego kako se to prikazuju i interpretiraju zapadni mediji, učiniti sve da zapetljaju pravi i nepristrasnu istragu incidenta na Severnom toku 1 i Severnom toku 2 i da progovaraju apsurdnu logiku o tome da iza tih sabotaža stoji Rusija. O tome ne treba da imamo nikakve iluzije, zaključio je Poljanski. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija u petak je na inicijativu Rusije održao sastanak o situaciji sa terorističkim napadima na kracima gasovoda Severni tok 1 i Severni tok 2. Iako je Kuprijanov održao govor, na kraju sednice želeo je da iznese komentare na prethodno izlaganje. Međutim, predsjednik Saveta bezbednosti, stalni predsjednik Francuske Nicolas de Rivera, nije mu to dozvolio.